Dobar dan, poštovanje. Moje ime je Jelena Helc. Vi gledate emisiju Tražim reč. Danas pokušavamo da raščlanimo ono nešto o čemu mislimo da svi znamo i mnogo se o tome priča. Klimatske promene, vreme, meteorologija, superćelijske oluje i svi ovi novi izrazi za koje neko tvrdi da postoje, a opet neki drugi koji, barem po diplomi, bi trebalo da su neki ljudi od reči i tvrde da ništa od toga ne postoji. Vidimo kakvo je vreme napolju, vidimo šta se dešava. Sad, ja više ne znam. Ja često pomišljam da nešto sa mnom nije u redu, jer bi rekla da me sećanje ne vara baš toliko. Pošto se tu negde čovek zavrti i ne zna više šta da misli, onda smo rešili da pitamo one koji bi trebalo da znaju ili bar da nam neće reći da smo ludi. Dobar dan, poštovanje. U studiju sa nama Danijela Božanić, meteorološkinja i mnogo šta još. Učesnica. Sad kad bi počela da nabrajam sve važne događaje u kojima učestvujete i posećujete ih i aktivno učestvujete, bilo bi 2:30. Tako da staćemo ovde. Ivan Ristić. Ovdje ćemo sad reći diplomirani inženjer elektrotehnike. Elektrotehnike, da. To mi je osnovna struka. Tako je, osnovna struka, ali u ovom slučaju i meteorolog. Da, profesionalno se bavim meteorologom već 30 godina, tako da sam više meteorolog u duši. Nego nešto drugo. I klimatolog Dušan Vasiljević, što zleš? Pa jeste klimatolog. I još opet mnogo... Ne bi to tako rekao, ja sam do duše kolega, isto takođe sam završao... Taman mi to objasnite. Ali se ja bavim u stvari pre svega efektima klime i promjena klime na, recimo, energetiku, na privredni razvoj, na te neke, da kažemo, elemente koji su jako bitni za sve nas. Znači, nije sad samo doživljaj toga da li mi nešto toplo ili nije, nego kako se to preslikava na svakodnevni život. Efekt, pa to je zapravo poenta. Ajmo ja da objasnim, evo, taj efekt. Čekajte, zato što mislim da... Ne, efekt zašto ETF, to... Čekajte, to nam sad, uz dužno poštovanje, to nam sad nije važno. Važno nam je da vidimo, još je danas i Svetski dan pčela, pa sam sada upravo gledala članke, uključit će nam se žena iz WWF-a, da nam kaže kako oni to vide. Činjenica je neminovna da se nešto dešava i da to utiče i na sve nas, i na prirodu, i na klimu. Sad isto tako je činjenica da ti neki pojmovi kao što je održivi razvoj, klimatske promene, da su nam kao poznati, a nisam sigurna u praksi da praksa zapravo podržava tu tezu da nam je poznato. Kako, ne, ovo mi prvo objasnite. Meteorologija i klimatologija su isti fakultet, ali različiti smerovi. Zapravo, meteorologija je fakultet. Na njoj radite i klimatologiju, bavite se klimatologijom. Znači, meteorologija je deo nauke koji se bavi trenutnim stanjem vremena i onim što je prognoza vremena. Prognoza vremena je ono što je nekih par dana unapred. Klimatologija je 30-godišnji niz. Znači, vi kad kažete klimatske karakteristike vremena, one nisu trenutno stanje. One su neke vrednosti temperature, padavina, vetra, vlažnosti vazduha i tome slično, ali, da tako kažem, uprosečene ili osrednjene na period od 30 godina. Znači, imamo u sve to klimatske promene koje nisu ni meteorologija, ni klimatologija. Znači, prosto mora se pravi razlika. Klimatske promene su promene klime koje u slengu, odnosno u onome što se danas podrazumeva pod klimatskim promenama, ono što kaže Parijski sporazum, ono što kažu Okvirna konvencija Ujedinjenih nacija o promjeni klime, podrazumeva onaj deo uticaja ljudskih aktivnosti na promjenu klime. Okej. I da li ja dobro razumem da je klimatskih promjena bilo uvek da je promjena, kako bih rekla, evolucija planete, ali da su u ovom ili nekih poslednjih, ne znam, vi ćete mi reći koliko godina, one, kako bih rekla, ubrzale, deformisali se, otišlo u pogrešnom pravcu. Je li ja to dobro razumem ili ne? Evo, mogu ja probam nešto da odgovorim. Ajde, probajte. Dakle, mi kad smo rođeni, mislim, ja sam 67. godište, znači od 60. do 80. je bilo neko mini ledeno doba. Mi kad smo krenuli u školu, svi su nam govorili, sad je neko mini ledeno doba, bilo je puno snega, hladno je bilo, leta su bila topla, ali onako, nije teba air condition, mi nismo koristili te stvari. I onda 80. godine je počela ta neka promjena vremena i dalje se to nije osjećalo toliko kod nas. Bilo još par tih nekih zima, 84. 5. 6. Jer su te baš dobre zime.
ali tad je počela ta promjena i kako je vreme odmicalo, temperatura je sve više rasla. Znači, poslije 2000. godine baš se to već baš osjećalo i kod nas, tako da i taj trend se nastavlja. Znači, na planeti smo stigli do 1,8, Srbije prošle godine bila na 3 do 4 stepena, Beograd bio 4 stepena u odnosu na normalu. Više, o tome da, više, da. A to je mnogo. Ali to zvuči strašno. Najgore od toga svega što je Balkan u principu najviše pogođen. Na primjer, prošle godine smo bili rekorderi. Bosna i Hercegovina je bila ona zemlja sa najvećim ustupanjem te temperature te godišnje, a Srbija je bila otprilike na 10. mjestu. Znači, baš ovaj Balkan, mi najviše osjećamo te klimatske promjene. Zbog pozicije? Pa mislim, znači nama je Afrika blizu, islamski ciklon, afrički anticiklon, kad se spoje, tu su vam ti toplotne kupole, ti toplotni talasi koji su prošle godine trajali po 45-50 dana, znači dugo. Tako da smo imali zimu, smo prošle godine, bila je katastrofa. Mislim, što se tiče zime, skoro da je nije bilo u februaru. Nije bilo, u februaru smo išli kratkim rukavima. Tako da, eto, ta godina je baš rekordna, pogotovo ovdje za Balkan. Od septembra se malo promenilo, mislim, to je dobra vest što u principu više Balkan nije najtopliji region na svetu. Nekako se taj trend i dalje zadržava. Zima nije bilo toliko loša, nije bilo snega, ali je relativno bilo onako hladno koliko smo bili ovo zadnje vrijeme te tople zime imali. Maj je isto hladan, tako da malo se to promenilo, ali vidjet ćemo eto šta bude. Samo ja moram da uskočim ovdje, izvini, molim ti, Ivane, znači ne može se gleda na godišnjem nivou. To da li je maj ove godine bio malo topliji ili malo hladniji je prosto irelevantno za jednu globalnu, dužu, ozbiljniju sliku uticaja, ne samo promjene klime, nego uticaja promjene klime. Jer mislim da je jako bitno pričati ne samo o promjenama klimatoloških, meteoroloških parametara, pogotovo ne samo o temperaturi, pogotovo ne samo o srednjoj temperaturi, nego o maksimalnim temperaturama, o tome da mi moramo shvatiti da toplotni talas više nije toplotni talas samo leti. Mi imamo toplotne talase zimi. To što zimi nije temperatura 45. To ne znači da mi nemamo toplotni talas. Kad kažete mi, mislite mi ili planeta? Mislim mi Srbija, ali i mi planeta. S tim što planeta ima, znači neki različiti delovi sveta imaju različite probleme. Neko ima tajfune, neko ima podizanje značajno nivoa mora, neko ima uragane, neko ima toplotne talase suše. Mi moramo pričamo o suši. Mi moramo pričamo o poplavama i o suši. Znači, tako da prosto mislim da negde jako je bitno da shvatimo koje su opasnosti klimatske, a to su suša, poplave, toplotni talasi, to porast temperature. Mislim, realno prosječnom stanovniku ove zemlje i zemlje planete ne znači mnogo kad mi kažemo porasla je temperatura 1,8 ili 3,5 stepeni. Da, nemate informacije ništa. Šta to nama znači u suštini? Ajmo sad malo samo uzroci i posljedice. Tako je. Šta je tu za vas? Spisak je ogroman, ali hajmo da vidimo... Da objasnimo malo. Ajde, da. Pa ja ću pokušati da budem vrlo plastičan. Dakle, Zemlja je jedan veliki termodinamički sistem, što znači da se tu razmjena energije vrši u nekakvoj ravnoteži. Tako je fizika, to je priroda. Dobro. Znači, koliko se Zemlja zagreva, ona se toliko i hladi. I onda u tom slučaju su, da kažemo, sve te predvidljive klimatske promjene takve kakve su bile, kakve mi poznajemo. Kada se desi da dođe do poremećaja, da dođe prevelikog zagrevanja, treba znati da se Zemlja zagreva iz dva izvora. Jedan iz svog zemljenog centra, iz svog jezgra, zbog termonuklearnih procesa dole, i drugi od sunca. Zato je Zemlja nije tako hladna kao mesec, recimo, s noćne strane, zato što nema sunca, nego se greje iznutra. Ali se onda ona tokom dana i noći hladi do mere da bi mogla ponovo da se zagreva. I to prouzrokuje nekakva kretanja vazduha, vetrove, kiše i tako dalje. Dobro. Kada vi poremetite to bi bilo kao kada biste stavili, recimo, šerpu sa vodom na šporet i uključili, recimo, na trojku ili na trećinu. Dobro. Ona će da se zagreva i polako hladi. Ali ako je poklopite, provreće i prekipeće. Isto se dešava sa Zemljom. Mi smo sad napravili jedan poklopac i dolazi do pretjeranog zagrevanja zato što nema odavanja dovoljne količine toplote. Dobro. To nastaje mislim daleko dobro. Jeste. Zašto? Čim, kako smo napravili? To nastaje između ostalog zbog toga, zbog nagomilavanja ugljen dioksida, koga realno u vazduhu nema mnogo. Njega ima 0,03%, nema ga mnogo više. Ali je njegov efekat takav da on zadržava protok, da kažemo, toplote ka spoljnom. Ne može da diše. Upravo tako. Dobro. Kao da ostavite da obučite džemper na... Dobro. Sad zašto dolazi... Da sad pratim. Tako je. A sad zašto ima viška ugljen dioksida? To je naravno, između ostalog, u velikoj meri proizvod ljudskih delatnosti ljudskog društva. Tu smo.
Tako je. Znači, ja se slažem da klimatske promjene nisu uslovljene samo ljudskim uticajem, ali ljudski uticaj je naravno veliki, zato što za poslednjih 200 godina, od kad se meri efekti klime, poremećaji u klimi su vidljivi. Znači, u prirodi se inače ti procesi znatno duže traju nego što je 200 godina. Znači, ipak industrializacija... Tako je. I sad, kako to nastaje? Nastaje naravno pre svega industrijom, energetici pre svega. Mislim, mi smo kao zemlja, nažalost, jedni od onih koji najviše emituju tog ugljen dioksida zbog loše energetske sistema. Mislim, ne politika. Pa mislim, sistema mi proizvodimo preko 60% struje od uglja i to relativno lošeg uglja, mada se sad nešto uvozi. I ovako, ilustracije radi, recimo, koje su to količine. Vi možete meriti ukupne količine emisije ugljen dioksida ili po glavi stanovnika. Ja više volim da se napravi poređenje koliko mi emitujemo za svaki dolar bruto nacionalnog dohotka, jer je to onda slika naše privredne aktivnosti. Znači, mi kad proizvedemo svaki dolar koji smo zaradili, mi smo u stvari proizveli i emitovali 370 grama ugljen dioksida. To je da ljudi razumeju... da ljudi razumeju ovako. Na evropskom nivou je prosek oko 200. Najbolje zemlje su recimo na 80 grama. Ove druge neke su nešto možda malo više od 200. Mi smo na 22. mestu u svetu po količini, znači, ali na loše mesto. Znači, sa brojkom. 165, oni dole su najbolji, mislim, ovi gore, kažem, najviše emituju. U Evropi smo, ja mislim da samo Bosna i Hercegovina više emituje od nas. Znači, mi praktično imamo, što kažu ovi stranci, karbon intenzivnu industriju koja troši puno ugljenika i puno ovih goriva koje emituju, da kažemo, to zagađenje po svakom dolaru bruto nacionalnog dohotka. Na godinu dana, kad vi sračunate koliko bi to bilo, koliko ima ugljen dioksid, da sad pojednostavim stvar, znači, mi za godinu dana kao zemlja emitujemo toliko ugljen dioksida da on zasiti vazduh visine otprilike do 1,20 m visine po celoj površini Srbije. Znači, kada gledamo 0,03% emitovane količine ugljenika, površina zemlje i tako dalje i bruto nacionalni dohodak, to je vrlo slikovito. Znači, kao da mi sad hodamo do ovde i to smo mi zasitili svojom delatnošću, ne prirodnom delatnošću. A nismo pri tom učinili mnogo da se to smanji. Ne samo smanjenjem emisije, nego i s druge strane kreiranjem načina kako će te ugljen dioksid da se eliminiše. Najjednostavniji način da imate šume. Mi smo opet po šumljenju smo manji smo nego region. Idemo posle na način. Hoću da pitam Danijelu, čini mi se da moramo da se vratimo u Rikars, Danijela. Parijski sporazum nije jedini. Dosta je vidljiv dokaz o tome, sad ne znam šta biste vi rekli, smo mi ljudi toliko nesvesni, dato nam je na planeti da, čini mi se da nam je dato, možda mi ne znamo, da imamo to poimanje, da imamo taj razum, da imamo mogućnost promišljanja, ali da li je to nemar, ne znam ni sama šta je, možda i nije bitno u ovom trenutku razgovora, ali čim dolazi do sporazuma koji su prerasli u politiku da bi se dogovorile svetske sile o tome kako da se sačuva ova planeta, to već dosta govori o nama. Sad, isto nije novost ako kažemo da mi, kako bih rekla, nismo baš se proslavili u svim tim dogovorima i poštovanju istoga. Ali, boga mi i drugi. Evo, Trump, opet rekli ste mi dok smo se dogovarali, nije mu čak ni prvi put. Izlazi. Kako vi koji budete tamo sa tim ljudima, pretpostavljam, nadam se da niste manjina, oni koji su srcem i dušom o tome i bore se za promenu svesti, kako vi vidite sve to i kako se uopšte s tim izlazi na kraj i na osnovu čega vi gajite nadu da ćemo se jednog dana izvući kao pobednici? Pa, nažalost, ja svoju nadu zasnivam na tome što je priča o klimatskim promjenama globalno postala zapravo ekonomska priča. Mislim, koliko god da se to nama sviđa ili ne, meni se to lično ne sviđa. Ja sam dugo imala onako moralni, etički problem da prihvatim to kao realnost. Upravo zbog ovoga što ste rekli, kao Bože, ili nismo svesni gdje živimo i šta trebamo da uradimo. Ali prosto mi živimo u svetu koji se bazira na ekonomiji i na politici. Problem i pitanje klimatskih promjena i ovo što je sporazum iz Pariza je donešen 2015. godine jer su velike sile industrijske shvatile da im je potreban potpuno drugi pristup da bi održale razvoj. Dobro. Tako da naša iluzija o tome da ćemo mi nešto da izbegnemo i da će zapravo sve to se sruši kao kula od gradova i da niko neće time da se bavi i da Trump eto izlazi iz sporazuma iz Pariza,
Pa smo mi na dobrom putu sa našim ugljem i mi smo i sve prešli, jel? Jer mi nismo uopšte išli napred-nazad, nego mi se držimo uglja. U svakom vicu Srbin pobedi. Tako je, jel? Ne samo u vicu, nego i u ratovima, jel? Ima puno stvari gde pobeđujemo. Je potpuno, kažem, jedna potpuno besmislena iluzija. Evo, mislim, krenite samo od toga. Znači, Trump po drugi put podnosi zahtev za izlazak iz sporazuma iz Pariza. Da, tačno. On podnosi zahtev, a zapravo ne izlazi. Da bi izašao iz sporazuma iz Pariza potrebno je 4 godine. Kao i prošli put, mislim, prošli put je izgubio u te 4 godine, tako da se Amerika vratila u Pariski sporazum sa mnogo većim komitmentom, obavezama, investicijama. Znači, vamo su Sjedinjene Američke Države bile najveći investitor prošla godina, znači i u sekretarijat, odnosno u okvirnu konvenciju i u sve ostalo što se tiče pomoći zemljama u razvoju, uključujući da su se obavezali da će prikupiti, odnosno dostaviti u Zeleni klimatski fond, koji je globalni fond koji pomaže zemljama u razvoju da ispune svoje obaveze prema sporazumu. I siromašne zemlje s tim je ogrom problem. Znači, 3 milijarde dolara, znači na godišnjem nivou. Tako da prosto, u međuvremenu dok se on povukao, vi imate, znači, odnosno jako važne i jako bogate američke firme koje su rekle mi ćemo sada da uđemo i da pokrijemo sve ono što je Amerika rekla da neće politički, znači da daje, odnosno iz svog javnog budžeta. Tako je. Znači, tako da prosto, mislim, to je sve jedna onako politička igra. Ili politikanska. Tako, mislim, da. S druge strane, smešno je da iko pomisli da će velika industrija koja pravi plan razvoja za 15, 20, 50 godina, da sa promenom politike u jednoj državi, pa neka je to i Amerika, da menja svoj plan razvoja. To se ne dešava. To se prosto ne dešava. Vi imate Kinu koja ozbiljno ulaže u obnovljive izvore energije. Znači, prosto u Evropi da ne pričamo. Mislim, Evropa je, znači, prosto negde lider u tom smislu, znači, u energetskom miksu koji je udeo obnovljivih izvora energije. Znači, ali prosto to je jedna zaista postulat ekonomskog razvoja su postale, znači, uticaj klimatskih promjena, odnosno percipiranje potrebe za smanjenjem emisija gasova sa efektom staklene bašte. I molim vas, imajte u vidu, nisu klimatske promjene samo CO2, ugljen dioksid. Nego? Mi imamo 7 gasova. Mi imamo metan koji dolazi iz, recimo, emisija iz deponija. Sa deponija, sa deponija metan, dobro. Tako je. Dalje? Znači, imamo neki SF6, znači imamo masu HFC nekih jedinjenja. A dolaze dakle? Koji dolaze različno, znači uglavnom iz proizvodnje, znači industrijske proizvodnje određene vrste. Znači, oni se svi prikazuju kao CO2. Zato mi najčešće čujemo ugljen monoksid, ugljen dioksid. Znači, zašto? Zato što su njihovi uticaji mnogo veći na atmosferu nego što je to uticaj u smislu globalnog zagrevanja CO2, odnosno ugljen dioksida. Tako da prosto, znači, vi imate hrpu. Zašto se Evropa trudi da uredi svoje upravljanje otpadom? Zašto nema smetlište? Zašto je na deponiju idu samo, znači, ono što je, da tako kažem, što se prirodni stvari znači ne može ni ponovo upotrebiti, ni reciklirati, ni znači od njega napraviti neki kompost, nešto. Znači, iz prostog razloga zato što se tu smanjuje, znači, metan. Tako da prosto, znači, celokupni koncept razvoja, znači, u razvijenom svetu, u Kini, koja spada u zemlje u razvoju pod okvirnom konvencijom Ujedinjenih nacija, posljednjih 10, 15 i više godina, znači, se svodi na percipiranje karbon neutralnog, znači, i shvatanje da se mi nalazimo u svetu koji se zagreva, koji ima, znači, potpuno drugačiji raspored padavina, intenzitete padavina. Znači, to je ono što se zove održivi razvoj. I to je ono što je ekonomski razvoj. Nema više, znači, ekonomskog razvoja bez percipiranja klimatskih promjena. To se desiti neće. Da. Sad, još jedna stvar. Super ćelijske oluje. Je li to, ja sam pričala sa nekim meteorolozima koji kažu da to ne postoji. I da je toga bilo uvek. Sam i pod jedan, je li toga bilo uvek
ili je to ipak nešto novo? I otkud, i zašto, i kako? Pa ne, u principu superćelijska oluja, ona se karakteriše tim vrtložnim kretanjem. Tu postoji taj oblak, se zove Arcus. Je li toga bilo kod nas ili nije? Bilo je samo ta dimenzija, na primjer, koja se desila 2023. 13. i 19. jula, koja se desila na ovom području, znači na Balkanu, znači koja je krenula, ta oluja je krenula od Slovenije, Hrvatske, došla u Srbiju, otišla posle Crnog mora, znači prečnik oko 100 km, znači to se nije desilo u skorije vreme. Znači, te dimenzije su mnogo veće nego, na primjer, mi imamo sad kad je grad, čim je grad veći, ne znam, 4-5 cm u prečniku, to je već superćelijski oblak. Znači, mi smo imali neke oblake koji su oko 10 km, 15 km maksimalno u prečniku i to je bilo neki naš standard, što bi se reklo. A sad imamo tu superćelijsku oluju. A što superćelijski? Mene i naziv zbunjuje, i naziv me, i verujem da sluđuju i drugi ljudi. Šta, čemu je problem? Mi uopšte nismo ni kapirali šta se dešavalo to 2023. dok to nije sve se malo razradilo. Znači, da tolika količina te vode bude sa tim pijavicama usana, da se, to je u principu vodena para, voda, u principu je gorivo za te superćelijske oluje. Još kad se podese ti uslovi u atmosferi, znači ta smicanje vetra, jaka strujanja na 500 milibara, dolazi do razvoja tih konvektnih oblaka i kad je temperatura mora bude između 27 i 30 stepeni, na primjer Jadranskog mora, eto, to se desilo baš tada. I interesantno je da je, koliko je bila široka ta, znači oko 100 km je neki kao mali ciklon bio i brzina vetra, znači unutar tog superćelijskog oluje išla i do 200 km na čas, to je rang treće kategorije uragana, znači uopšte nije naivno. Pa kako naivno? I ne bih rekla da je bilo pre. Što bi se rekao, ruši sve pred sobom, znači videli smo Bački Petrovac, Bačka Palanka tamo. I krovove. I znači neki, na primjer, ljudi iz tih krajeva kažu dok nije uništilo Novi Sad i Beograd, niko nije pričao o tome, čim je nastalo. Eto, to sam, na primjer, čuo komentare kad sam bio par puta na gostovanjima, kad se jave ljudi, kažu dok nije uništio Beograd i Novi Sad, niko to nije ni primjećivao. Tek tad, pošto u principu dešava se, znači taj oblak, na primjer, taj cumulonimbus kad dođe, koji ode do vrha troposfere, znači... Morate srpski, ovo ne razumijem ni ja, neće ni gledati. Znači, do svog maksimuma nekog gde ne može više dalje vide od toga i oko 10-15 km, znači to je isto ta superćelijska oluja za taj kraj, za to mesto gde pogodi, znači gde padne taj ogroman grad, gde bude vetar skoro 150, 160, 180, možda ne bude baš 200. Znači, njima se to, nekim regionima u Srbiji se to skoro češće mnogo dešava, ali u principu ovolika dimenzija te oluje. Znači, napravio se mali ciklon. Kod mene u modelu baš koristim, na primjer, neku verziju VRF modela. Pišete o aplikaciji? Da, meteorološki model. U principu baš se javilo to kružno kretanje. Kako se zove aplikacija? Pa ne, to je meteorološki model, zove se VRF. Aha, okej. Nego aplikacija vaša, kako se zove? Moja Ilmeteo se zove. Aplikacija za vremensku prognozu. I, na primjer, baš se to stvorio taj neki kao mali ciklončić, onako sa tim jakim vetrovima i prešao je 1000 km. Znači, posle kad smo napravili tu neku analizu šta se sve dešavalo sa tim satelitskim snimcima, ali problem je što, na primjer, modeli to teško ne mogu baš tako lako da vide, pošto su baš onako mora posebna ta konvekcija, mora posebna ti neke parametrizacije da budu. Da, to vas ništa sad ne razumem, ali dobro, nije lako. U suštini termin superćelijski je došao, to je meteorološki termin, znači kompletno. Zašto je superćelijski? Zato što je po svom intenzitetu i karakteristikama iznad nekih proseka koji su meteorologiji klasični. Maksimum, što bi se reklo, da. Što se tiče i brzine vetra i prostora koji zauzima, intenziteta tih kretanja unutar same oluje. Ali je li je bilo pre? Ja nisam vidio onako 100 km, ne. Ja bih isto rekla ne. To je fora. Znači, klimatske promjene šta rade? Ne prave oni nikakav novi događaj. Nego ga intenziviraju. Nego intenziviraju i pomeraju ga u prostoru da vam se sad pojavlja na prostorima gde ga ranije nije bilo. Jasno. Sad ću ovdje da, izvinite molim vas, zato što nas čeka, a znam da je na poslu, ne može sve vrijeme da nas čeka gospođa Aleksandra Ugarković iz WWF Adria Srbija, da nam kaže, pošto evo ja, Aleksandra, ako ste nas malo pratili, baš ova posljednja tema, ali generalno i zagrevanje, i nemarni ljudi, i superćelijske oluje, ja kao veliki ljubitelj životinje, prvo nešto pomislim je, ako kran ne može da izdrži, šta li se dešava sa životinjama i u samoj oluji i u svim ovim promjenama koje
mi ljudi ni racionalizacijom ne uspevamo nekad sve da prevaziđemo. Šta je sa životinjskim svetom? Danas je Svetski dan pčela i tu čujemo da je ozbiljna ugroženost u pitanju. Šta je sa životinjskim svetom? Neki presek stanja mi treba. Jednako tako je ugrožen životinjski svet. Dobar dan. Dobar dan, izvinite, zalaufali smo se. Gledalcima. Naravno. I pratila sam diskusiju i shvatila sam zapravo o čemu je reč i vaši sagovornici su u pravu, a posmatrano sa aspekta čoveka. A sa aspekta životinja je jednako tako problem, jer i one kao i mi moraju da se naviknu na novonastale uslove, a zapravo novonastali uslovi znače brojne promene. Samim tim što se menja ekosistem u kome oni žive, automatski se menjaju i one. Prema našem poslednjem izveštaju o stanju planete, 73% populacija vrsta na svetu je pretrpelo ozbiljan pad, što znači da se neke mogu navići, adaptirati i možda malo transformisati i ostati tu gde jesu. Neke će potpuno nestati, neke će se preseliti u neke druge krajeve gde klimatski uslovi njima odgovaraju. Pčele spadaju u jedne od tih ugroženih životinjskih vrsta, a zapravo su jako važne. Pa to, izvinite što vas prekidam, kad čujemo da su pčele ugrožene, a znamo, mislim, ja se razumem u to, ja sam amater zbog vas, ali kažu da bez pčela, ako su one ugrožene, ugrožena je čitava planeta. Tačno, jer pčele su jedna od najvažnijih usluga koje prirodni ekosistem može da pruži planeti, a samim tim i ljudima, i jeste upravo oprašivanje. I ko je zaslužan za oprašivanje? To su pčele, a oprašivanje je zapravo važno za opstanak najvećeg broja biljnih vrsta koje se nalaze na početku lanca ishrane. To praktično znači da ako nema oprašivača, nema biljaka, ako nema biljaka, nema vrste životinjske koje se hrane biljkama, a onda nema ni tih životinja kojima se hrane druge životinje i tako dolazimo do kraja lanca ishrane koji je ozbiljno narušen, ako ne čak i uništen, ako ne bude pčela. Da, očigledno, Aleksandra, vi i ja imamo o čemu da pričamo zasebno u jednoj emisiji da se samo bavimo životinjskim svetom. Zato ja bih vas sad pitala, ali gosti će da mi odu još toliko toga. Samo mi recite ukratko, gde smo, gledano iz WWF ugla, gde smo sa nivom svesti? Mi, ljudi. Teško pitanje. Zato što oni koji imaju razvijenu svest o tome imaju izuzetno razvijenu svest i odgovornost prema tome kako se ponašati da bi naše delovanje omogućilo suživot ljudi i životinja. Oni koji je nemaju, na tome treba ozbiljno raditi. Svetska organizacija za zaštitu prirode u tom pravcu vrlo deluje, bilo ako pričamo o zaštiti reka, ako pričamo o zaštiti divljih vrsta, o zaštiti mora, ukupno ekosistema ili ukupne površine u našoj zemlji i na planetarnom nivou, jer samo zaštita staništa, pa i pčela, ali i svih drugih biljnih i životinjskih vrsta, praktično znači da jedan ekosistem može da bude očuvan i da on onda može da nam pruži usluge koje mi tako, kako bih rekla, bezdušno trošimo i potrošimo mnogo pre nego što planeta stigne da se obnovi. A dajte mi onda recite, ja bih da krenem da spašavam svet sad i odmah. U stvari se i ne šalim, stvarno mislim da svi mi kada bismo pomalo menjali se svaki dan, ova planeta bi bila neko drugo mesto. Šta mogu ja i moja koleginica gore u režiji i ovi koji nas gledaju i ovi moji gosti u studiju, šta je ono što mogu ja da uradim i svi mi danas da bi stvari krenule na bolje? Danas? Prestanite da koristite jednokratnu plastiku. Prestanite da vam voda teče nekontrolisano. Jednokratna plastika je bilo koja ambalaža koju koristite ili prilikom dostave hrane ili kada kupujete plastične boce ili kada u plastiku pakujete voće, povrće. Nemojte da uzimate kese, tako je. Dakle, zaista to je jedna stvar. Druga stvar je, molim vas, probajte da se racionalno tuširate. Voda ne mora da teče, perete zube i sve ostalo. Voda ne mora da teče sve vreme. Koliko je dovoljno da se pokosite, koliko je dovoljno da se operete nakon toga, umijete sve ostalo. Nemojte da perete u mlazu,
jer neće vam pomoći, svakako morate. Perite u nekoj posudi, a onda tu vodu iskoristite za zalivanje cveća ili tako dalje. Nemojte da uništavate prirodu, jer je ona stanište za neke druge biljne i životinjske vrste koje treba da opstanu takođe. I eto... Da gasimo svetlo kada ne treba u toj prostoriji. Koliko to Naravno, utiče? između ostalog. Mnogo, jer je to velika emisija, osim korišćenja energije, to je i velika emisija ugljen dioksida, odnosno toplote koje se emituje u atmosferu, a onda samim tim i ugljen dioksida, a velika količina ugljen dioksida dovodi do klimatskih promjena, kako su rekli vaši sagovornici. Tako da 8 Pa ne bilo je teško za početak. Jedna ovako... Negde u belom svetu to deca, to što ste vi nama sada rekli, deca uče u školi, u vrtiću. To se zovu zdrave navike kod njih. Aleksandra, hvala. Kažete. Samo zamislite 8 milijardi ovako jedne sitne mikropromene na globalnom nivou šta znači. Da. I pokupajte plastiku ako vidite u šumi, a ja ako vidim nekoga da baci neku plastiku. Kalemegdan je pun plastike. Ja sam šetala pse i decu pre neki dan. Kalemegdan, trava, znaš, puna plastičnih flaša. Pa mislim, ne znam šta bih rekla da ostanem pristojna. Ja idem i kupim ih i nije mi gadno, nije mi ni sramota, nije mi ni teško. Ajde da proba još nekoliko nas, pa valjda će da krene na bolje. Možda će jednog dana nekoga biti stid. Hvala vam puno, Aleksandra, i istinski se nadam da se vidimo i to ubrzo ovde u studiju. Jel važi? Hvala vama, naravno. Super, veliki pozdrav, hvala vam. Ako mogu samo da, pošto se onako lepo namestilo, znači, apropo sporazuma iz Pariza i toga što je Aleksandra rekla da će neke vrste moći da se prilagode, neke neće, neke će i tome slično. Zato je sporazum iz Pariza postavio kao granicu ona 2 stepena Celzijusa, odnosno 1,5 stepen Celzijusa porasta temperature do kraja veka. Zašto? Zato što je nauka pokazala da samo sa takvim porastom temperature, znači, će većina nama poznatih vrsta, tipova i ostalo moći da se prilagodi. Da se adaptira. Sve preko toga, mi ne znamo kako će svet izgledati. Možda će on biti bolji. Nisam sigurna. Ne znamo. Tako da odatle dolazi ta 2 stepena, odnosno 1,5 stepen Celzijusa. Znači, i prosto mislim da je jako bitno da se to razume. Da se razume, naravno. Samo Dušan mi dugo ćuti. Dušan mi dugo ćuti. Ajde malo ja da ne uskačem pa se vamo reći. Ne, Dušan mi dugo ćuti. Da na nekoj vašoj ličnoj, kako bih rekla, top listi problema i rešenja, šta bi se našlo u prva 3 i kako? Da kažem nešto, prvo samo da se nadovežemo ovo što smo malo pre čuli, čini se da je naša svest manja nego svest pčela, očigledno, jer kao što ste rekli, efekat toga šta mi radimo se svuda vidi. I još jedna druga stvar, ja sam oduvek zastupao stanovište da su 2 ključna resursa ljudskog društva i generalnog života jesu energija i voda. Dakle, ako imate dovoljno vode i dovoljno energije, vi možete da planirate bilo koji razvoj i na bilo koji način. Top prioriteti jesu u tom kontekstu u stvari vezani za ta 2 resursa. Jedan jeste, ja sam energetičar po struci i naravno znam šta je energetika. I ja jesam zastupnik, da kažemo, te zelene transformacije, prelazak na čiste oblike energije. Iako, do duše, tu moram sa Danijelom da se složim, da je, nažalost, ovaj naš svet koncipiran i oslonjen samo na generisanje profita. Takav je sistem u kome živimo. Dakle, sve što funkcioniše samo zarad toga da bi se na kraju krajeva ostvarila nekakva dobit. To je, iskreno govoreći, neodrživo na duge staze. Ništa u svetu, odnosno u prirodi, nema večiti rast, pa ne može ni to da raste, nikad da raste standard, društvo i proizvodnja. I mi smo, čini mi se, došli u nekom trenutku do zasićenja i onda je da kažemo, izlazak ka zelenim tehnologijama i transformaciji i privrede i društva ka nekom održivijem modelu, delimično uslovljen jednim delom, naravno što smo svi svesni da postoje problemi, a s drugim delom je u to stvari uslovljeno industrija tražila novu nišu za svoj razvoj. Jer je ovde zastala. Sad, evo mi da razvijamo nove tehnologije, energija, voda, čistije, tako dalje. I onda je to otvoren čitav jedan prostor za nove industrije. I nove manipulacije. Tako je, da bi se obezbedio taj neki novi rast. Dakle, ništa nije održivo ako je po svaku cenu i bez mere. Znači, ja se slažem i naravno transformacija treba da ide u nekom pravcu, ali mora da ima neku meru, mora da ima nekog smisla. Ako ti ide samo zbog sebe, samo zbog toga da bismo mi pravili, ne znam,
da živimo svi na solaru, ne možemo. Ja sam, kažem, zastupnik zelene energije, ali mi ne možemo da rešimo energetski problem samo sa solarnim pločama ili samo sa vetrom ili već ne znam šta. Moramo da radimo na više planova. Jedan jeste pre svega da štedimo. Štedimo i vodu i energiju, šta god hoćete. To možemo lako. Možda ne možemo. Možete mi reći na šta misle? Kad kažete da štedimo, evo rekli smo da zatvaramo vodu, ne mora da lije. Ne samo to. Recimo, Srbija je zemlja koja, nažalost, ima jako velike gubitke u energiji. Mi trošimo 3 do 5 puta više energije opet po svakom dolaru proizvedeno. Jedini aerodrom na koji sletim i preznojim su 10 voda je naš aerodrom. Svako argument leta živa i treba da bude. Prvo, u ovim, da kažemo, u stambenom ovom fondu, pre svega u starim zgradama i srednje starim zgradama, energija curi kroz zidove, kroz prozore. Otvoreni prozori ljudima celu zimu. Jeste. Znači, to je arčenje energije. Mislim, to nema šta. Znači, ako to ne rešite, šta će vam novo ako ni ovu staru umete da upotrebljavate? S druge strane, evo, doduše, ovo se malo isto ekstremni zahtev oko štednje vode. Mislim, sad ono da ne možemo se svime da zalivamo, ne znam ja, cveće, ali naravno može da se štedi. Ali možemo da zavrnemo dok peremo zube. Ja se sećam, svojevremeno sam bio u Izraelu dosta davno. To je zemlja koja dosta pazi o vodi. To je zemlja koja ima centralni vodovod. I oni su imali taj, rekamo, stepenasto korišćenje vode, znači ona voda komunalna koja više nije za piće, ona su zalivali recimo travu i tako dalje i uspevali su i u to vreme da koriste vodu više puta na neki način. Tako da ima kako može to da se reši, s tim što naravno društvo mora da se transformiše, mora da se promeni stanje svesti o kome mi pričamo stalno. Da. Ali tako da svaki od nas koji treba nešto da uradi vidi o tome neku zaista korist. Ako ćete veće koristi toga da planeta opstane? To za mnogi ljude je vrlo ovako eterično. Pa evo drugi primjer. Izvinite, molim vas, nastavit ćete. U Nemačkoj svaku flašu koju ubaciš u one aparate reciklira, on ti se bere, hop, 50 centi. Pa ono veće, hop, euro. Pa ti izađeš sa 5-10 eura samo zato što si vratio flašu. To je jedan način. Drugi način su naravno represivne mere. Tu uvijek ide štapiš greku. Pa vidite, imamo represivne mere, za toliko toga možemo... Ne, ali evo, reći ću vam recimo jedan vrlo jednostavan primjer. Mislim, kada su uveli obavezno vezivanje pojaseva u automobilu, to je bilo ono, ne, ljudi su... Kako ćemo mi to nismo kupovali su majice sa nacrtanim pojasevima, samo da ih ne bi vezivali. I onda vremenom, posle uskazne i ovoga i onoga, ljudi su shvatili da u suštini to zaista ima neku svoju dobru vrednost. Naravno. Znači, to je, kako bih vam rekao, stvaranje javne svesti ili podizanje nivoa javne svesti jeste jedan proces učenja uz, naravno, kako bih rekao, trening ili da ne kažem dresuru, mislim, grubo rečeno. Ali je to tako. Pa, možda smo zaslužili taj izraz. Dobro, ali morate da razumete nešto, da pojedinci, svaki čovek ima, da kažem, izraženo gledanje gde sad on tu, ne mora da znači, ali u svakom slučaju gleda zbog čega bi on to nešto radio. Mislim, ne samo zbog toga što je prisiljen, nego osim tako nekih širokih ciljeva, ne znam ja šta, da li on tu u svom dvorištu može nešto da vidi. I to je suština, znači ukazati da sve to ima svog smisla. Ako pričamo o uštedi energije, bit će ti manji račun, mislim, tu nema šta. Manje trošiš, pa manje ćeš i da plaćaš. Valjda. Možda. Da, možda. Ima. Ali ne, šalim, se malo ubacujemo, pošto... Ne, naravno, mora da bude, ovo što ste rekli, recimo, za otkup otpada koji je reciklabilan ili već za nešto može da se koristi, naravno da to je jedan od načina. To je u osnovu da se ja se toga sećam, mi smo ranije imali kaucije kad nisu bile plastične ambalaže. Odneseš flašu, uzmeš drugu. To nije bio nikakav problem. A onda su počele hiperprodukcije. Koje su rezultat opet ovoga? Stalnog stvaranja profita, kao posljedica toga je konzumerizam. Znači, što više proizvodnje, što više potrošnje. Da bi se to zadovoljilo, više ne možete da imate povratnu ambalažu. Nego, ajde sve od jedan puta, troši. Kao ostalom i odeće i obuće, to znate i sami. Nekada je to trajalo neko vreme, sad traje jednu sezonu u vrglave. Da bi se kupilo novo. I opet novo, i opet novo. Šta ćemo s tim otpadom da radimo? To je posebna priča. Imali smo nedavno emisiju o tome. Od vune koje se baca u Jadransko more do toga kako kod nas blami ići u second hand. Zagađenja svuda, pa i kod nas je ogroman, pogotovo u oblasti otpada. Dakle, mi sad, evo, izađete na ulicu, vidjet ćete šta se dešava. Može da se usvajaju zakoni koji hoćete. Mi iz perspektive Europske unije smo zemlja koja je, za Boga, vrlo napredna u usvajanju i prihvatanju europske regulative. Ali pitanje je primjene. Mnogo mi je čudno kako oni posmatraju neki način. Pa, mislim, kažem, usvojili su ovaj zakon. Ma super zakon na papiru, a na Instagramu vidi ženu koja, uprkos tome što je se građanin obraća, kaže šta radiš, to izbaci iz kola pečest, niti je briga što snima, niti je briga što će izaći na mrežama. Moram da, mislim, ja stvarno, mislim, potpuno se slažem i sa Dušanom i sa vama i da je neophodno da podižemo svest građana.
Ali ne možete, mislim, možete vi da imate najvišu svest na ovom svetu ako vi nemate sistem u državi koji obezbeđuje tu kauciju, koji ja mogu da koji obezbeđuje to da vi možete da proizvodite za svoje potrebe energiju iz obnovljivih izvora energije, a ne da vas neko ucenjuje, koji obezbeđuje da vi kad štedite, ne poveća vam se račun za struju zato što je neko podigo cenu struje jer mu se smanjilo tamo, znači očitavanje brojila i tome slično. Tako da, prosto imajte u vidu da nije samo jačanje, podizanje kapaciteta, jačanje svesti. Veliki su, jači tlači. Ovdje ću sad ja malo da uskočim, ali zato što to upravo radim sad na tome, na nekoliko projekata, baš način optimizacije potrošnje i proizvodnje na lokalu. Znači, šta je suština? Ljudi treba da znaju kad je energetika u pitanju, bez obzira na sve ove obnovljive izvore energije. Ova konvencionalna energetika i sistem u kome mi funkcionišemo, ceo svet, je predviđen da imate velike izvore struje, velike centrale, koje preko dalekovoda šalju energiju tamo gde treba i to se posle spušta dole. Međutim, to u ovim savremenim uslovima, kada vi osim velikih imate jako puno malih proizvođača koji se kače na mrežu, opterećuju u tehničkom smislu tu mrežu i vi onda kad recimo grane sunca imate ogromne količine energije na mreži, a kada ga nema, nemate. A mreža funkcioniše kao vodovodna cev, uslovno rečeno, koja uvek mora da bude slična količina vode ili energije. I sad da biste vi to nekako uravnotežili, morate da ga izbalansirate sa nekom energijom, tu se javlja veliki tehnički problem, da sad ne zamaram ove ljude. Da bi se to rešilo, jedan od načina da se u stvari ta energija koja se proizvodi na lokalu, ako su mali proizvođači, ne tera na daleko, nego da se odmah u lokalu potroši. Koristimo, logično, ne može biti logičnije. Kao da proizvodite recimo paradajz ili krompir i prodajete tu u svom okruženju. I to su takozvane energetske zajednice. Mi smo sad po ovom novom zakonu o energetici usvojili još jedan oblik energetskih zajednica. Ja puno radim na tome jer mislim da je to jedan od načina. Nije jedini, neće nam sve da reši, ali on u stvari stimuliše ljude da ako već hoće da se bave proizvodnjom energije iz obnovljivih izvora, da imaju konkretnu i vidljivu korist. Znači da može da podeli to, da proda komšiji jeftinije nego što je cena iz ovoga, jer su mu troškovi manji. Tako je. A onaj koji kupi, znači to je ono što bi kao win-win, dobiješ i to je to. Kao da se vraćamo u Rikvic, u stvari vraćamo se na stalo. Mogu ja da se nadovežem? Da, naravno. Pa ne, u principu, ja bih predložio da se ne fokusiramo samo na promjenu klime, nego i na ekologiju, na zdravlje. Mislim da su ljudi alergični malo kad se pomene klima i šta ja znam. Pa ja bih, zato i hoću da radim na način da prođe alergija. Na ljudski nivo. U principu sve ovo što mi radimo, i ovi gasovi, i ove plastična ambalaža i ovo sve što se dešava sa životinjama, biljkama, mislim da je to ipak ekologija i naše zdravlje. Mislim da je to zdravlje svih nas. Ne znam, nekako ne znam zašto se otišlo odmah na tu osnovnu fizičku veličinu, što kaže Dušica, na temperaturu, a nije se otišlo na zdravlje ljudi, na posledicu. Na posledice, da. Znači, u principu mislim da ako samo pričate o klimi, to nikom ništa, to nećete mnogo da... Morate da gledate redovnu emisiju pa da vidite da u stvari se sve ovo nadovezuje i na priču odakle rak pluća, odakle sve kontrole hrane. Mislim, jako je kompleksno. Da, još kažem, znači, u principu u ovim toplim periodima, kad je zemlja, kad dolazi do porasta temperature na planeti Zemlji, imamo i pojavu ovih bolesti, znači i to isto trpi životinjski svet. Evo, mi smo imali koronu, na primjer, ona španska groznica je nastala u periodu, početkom 20. veka, isto bio jedan period zagrevanja. Tad su postignuti maksimumi na planeti Zemlji, 1907. šta ja znam. I onda je desila se ova španska groznica, znači pre 100 godina, a evo sad smo imali koronu. Evo, na primjer, mene je čudilo zašto u koronu nisu proglasili da je faktor čovek, a klimu su odmah proglasili da ono... Pa kako ko sad? Otvaramo Pandorinu kutiju. Kako, ko je... Ali mislim da treba malo ići na to zdravlje. I što se tiče, složio bi se sa kolegom da, evo, na primjer, sve u Španiji se desilo isto instalacije celog sistema zbog tih solarnih kućnih instalacija, šta ja znam, tih polja. A ne, nije to bilo. Ne, razlog je neke u druge. Mislim, sistem je pao zbog gasne elektrane od 22 megavata. Ona je oborila sistem zato što je pala frekvencija, znači... Odo smo energetiku, nećemo sad o energetiku. Hoću u večeru koji se odlemi. Hoću u Kini je sada 40 stepeni, ako sam dobro vidjela. I u Kazahstanu isto. Da. Večer se u Argentini, ako ne grešim, otkačio. To je sad opet sve. To je sve očekivano. To je sve najavljeno. To je sve najavljeno 80. godina. Samo smo se mi probudili u 2025. godini sa saznanjem da se otopio glečer i da imamo problem sa mrežom. Mislim,
zbog bilansiranja. Mislim, prosto Međunarodni panel o promjeni klime, koji je međunarodno telo koji se bavi ovim problemom, koje hrani okvirnu konvenciju koja donosi te sporazume iz Pariza, znači koja definiše šta treba, kako treba, zapravo je formirano još 80. godina. Samo je stajao u nekom zapećku. Ne, u svetu nije. U svetu nije. U svetu radi izveštaje, u svetu se prate. Znači, neko je pomenuo malo prije. Znači, mi neminovno znamo, zahvaljujući Međunarodnom panelu o promjeni klime, da su ovo što se sada dešava posljedice ljudskih aktivnosti. Kako? Tako što su merili 30 godina, a napravili su neki model u međuvremenu za tih 30 godina i rekli, ok, znači, ako ništa ne radimo kao ljudi, nemamo nikakav utjecaj, znači, nama će temperature, padavine, znači sve ostalo, biti tu i tu. Glečeri, nivo glečera, nivo svetskog mora. Ako nešto radimo, to će izgledati ovako. I onda su merili 30 godina za koje su dali projekcije, koje su 1 na 1 bile tačne. Znači, nema sumnje da su ovakvi događaji posljedice ljudskih aktivnosti. Znači, zna se da će se topiti glečeri. Mislim, prosto se zna. Šta se zna za sljedećih 30? Znači, to sad sve zavisi od rezultata sporazuma iz Pariza. Znači, jer ako se smanje emisije, koje moraju da se smanje na nekih 43% do 2030. godine, odnosno na 2019. godinu, znači, mi ćemo se održati na tih, znači, 2 stepena, odnosno 1,5 stepen. Znači, ako ne, niko ne zna. Zaista. Do te mene dramatično. Sad, ja imam jednu onako malo bolju teoriju. Mislim, ne bolju, nego blažu. Kako se kaže to? Optimističniju? Pa ja bih volila, ali isto tako neću pričam bajke. Pa da, na primjer, ja imam, moja teorija se povezuje te endogene faktore. To je što je kolega rekao kad stavite ringlu, znači kako grejete, znači da u principu dolazi do promjene i količini geotermalne energije koja dolazi prema površini iz jezgra. I to sam ustanovio, znači pratim zemljotrese, znači broj zemljotresa, znači njihov intenzitet, znači vulkana. U principu imamo porast isto za oko 4 puta i broja zemljotresa i vulkana na planeti Zemlji. U periodu? Ja sam baš poslao, znači od 80. je krenuo isto porast, baš znači vrlo prati krivu promjenu temperature. Tako da bi ja, kako sam došao do te neke teorije, na primjer kako mi dižemo sebi temperaturu. Znači, možemo da ležimo na suncu, tako slažete, dobijemo sunčanicu, nama temperatura tela skoči. To je jedna stvar. Druga stvar, znači, obučemo džemper, to je sad ovo antropogeni faktori, znači, efekt staklene bašte, znači, ali kad izmerite temperaturu, nije se mnogo promenilo. Znači, kad obučete džemper i izmerite temperaturu, neće vam se mnogo promeniti. A dešavanje unutar tela, znači, povećanje kinetičke energije, znači, kad ste bolesni, onda u principu dolazi do povećanja kinetičke energije, znači, organizam, podiže temperaturu i tako nam se diže temperatura. Znači, iskoristio sam taj neki efekt kod čoveka, znači da se isto dešava i u planeti Zemlji, dakle, da postoje periodi na samoj planeti kada dolazi više te geotermalne energije i kada dolazi manje. I u principu, znači, da neka dešavanja unutar same planete Zemlje, da ona utiču isto i na klimu. Znači, osim čoveka koji utiče sa efektima staklene bašte, sa urbanizacijom. Ne znam da smo pomenuli urbanizaciju. Znači, urbanizacija je veliki problem. Nismo, da, rekao bi čovjek da se podrazumeva. Krčenje šuma, znači promjena totalno strukture, znači zemljišta, znači vi iz šume dobijete, ne znam, fabriku ili grad. Iz poljoprivrednog zemljišta pređeš, na primjer, u gradsko zemljište. Znači, to je veliki, veliki problem. Znači, vi dobijete dodatno mnogo više energije od sunca. Znači, grad upija. Znači, ima tu termo... Nema šta da razhlađuje taj prostor i da ga čuva, da mu da senku. Mi smo smanjili albedo na planeti Zemlji sa tim... Šta je to? Pa to je koliko energije mi vratimo. To je ovo sad što pričao kolega. Dobro, morate sa mnom. Znači, kad dođu sunce zraci na površinu Zemlje, oni se odbiju. Ima neka refleksija. To je ono kad kaže bela, da se obučite kao bela boja, pa ona odbija, pa manje se kao zagrevate. Tako i materijali raznorazni. Znači, u principu najbolje kad imate prirodni ambijent, znači šumu, travu, oni
tu ima najmanje apsorpcije i tu u principu kad odete nekak takav predeo, vi uveče kad treba da spavate, možete lepo da spavate. U Beogradu ne možete. Kako je da spavaš, da skapaš? Znači imate celu noć 30 stepeni, ako ne uključite klimu, ako uključite klimu, posle razboli. Onda si bolestan, okreni broj, ne možeš da pobediš. To je ta neka začarani krug, a ako se znojite, onda imate problem sa dehidracijom i dobijete kamen u bubregu i tako dalje i tako dalje. Eto, to je... To je sad zbog toga se sad radi, da kažem, posebna vrsta urbanizma i čak se neki veliki gradovi u svetu delove izbacuju saobraćaj, stavljaju zelenilo. Ma zabranjeno, ja sam sad malo pripričala sa da u Berlinu postoje ulice gde ne može da ide dizel automobil, a da ne kažem koja im je cena i kako polako kažu, vi moći ćete da ga registrujete do ne znam koja godine i posle toga dođenja, a mi ih onda kupimo jeftinije. Tako je. Samo moram još jednu stvar da pomenem, znači, apropo ovog zelenila i prirodnih površina, one nisu značajne, njihov opstanak nije značajan samo s aspekta temperature, nego i poplava. Vi nemate odseđivanje, vi zato imate urbane poplave sve više. Klizišta dobijete svašta. Toga smo nažalost sve doći. I druga stvar, ono što je fascinantno u Beogradu, recimo ako odete na Čuburu, sada zvanu Vračar, ono što ćete vidjeti jako često, na primjer, što je fascinantno, to je suprotno svakom novom trendu u svetu, hrpu crnih mermernih zgrada. Znači u svetu se prave boje koje, bele, koje imaju povećanu refleksiju. To je to. Znači fasad. Bez jednog drveta, naravno. Naravno, bez drveta, jasno. Šta će nam drveta? Mi gradimo crnu zgradu, crni mermer koja prosto povećava, apropo ovoga što... Imamo još 5 minuta, jako bih voljela da svako od vas stigne da kaže nešto važno, ako smo nešto važno zaboravili, sad vremena je proletelo. Možda, evo, ja ću da postavim pitanje, a vi odgovorite što hoćete. Je li imate nadu? Je li imate nadu? Pa ovo što sad mi pričamo ispada da zemlja kao neki organizam koji mi ne kontrolišemo da će nas otrese ko buve. Tako delo. Meni tako delo, iskreno. Da vam kažem, nada posle nje umira, makar da je ona smrtna, ne mogu da kažem, ali svakako se treba nadati i raditi na tome. To samo od sebe neće da se desi. Samo od sebe se i čak i loše stvari ne dešavaju, a dobre tek nikako. Dobro, jer imate nadu da to što vi radite da će nekad nekome postati isplativo, pa da će to moći da kažem, ja naravno ono što ja radim, ja verujem o to niječe ne bi ni radio. Naravno, nego da vi nekoga drugi prepozno mora da mu bude... Ima, da vam kažem, ja ono sve što radim pokušavam da iznađem rešenje i interes za svakog onog koji u tom nekom poslu. Zato je održivo. Pa ako ljudi ne vide zašto bi to radi, ne mora da bude finansijski interes, mislim, naravno, može bude neki drugi. A ima neki drugi? Pa, trebalo bi da bude, naravno. Pa recimo, šta ja znam, ako imate dete, vama interes da dete ide na zelenu travu, ne da se igra po betonu. Mislim, eto, na primjer, to nije finansijski benefit. Jasno. Nažalost, svet živi uglavnom na cirkulaciji novca i profita i tako dalje. Jako je teško u tom okruženju, pogotovo kada su velike količine fluktuacije novca u pitanju, da se onda uvede nekakvo održivo rešenje. Ali, s druge strane, ako kažete dobro, možete, na primjer, evo, sad ću vam dati jedan konkretan primjer. Znači, imate recimo neku industriju koja pravi neki otpad koji je onako opasan, ne možete ništa s njim, samo vas košta da vi to posle negde bacite. Ukoliko vi njemu omogućite da recimo taj otpad reciklira, da ga vrati nazad, bilo otpad, bilo toplotu, bilo šta, da vrati nazad u proizvodnju, on ima direktan komercijalni interes. Tako je. Na stranu što je onda ekološki pozitiv. Svima dobro. Znači, to je jedan od načina. Hvala. Je li imate nadu? Pa ne znam, čovjek nikad ne gubi nadu. Ja, Boga mi, kad je ova tema, priznajem da je gubim. Ne znam, da se baci fokus malo, da je to važno i za zdravlje, da se svi uključimo i da zasadimo po jedno drvo ako možemo. Svi po jedno drvo. Znači, ko ne seče drvo, znači po jedno, da se potrudi za svog života zasadi jedno drvo, makar, a ko seče ono za loženje, to mora +1. Bravo, bravo. Daniela? Apsolutno imam nadu zato što ne zavisi samo od nas. Tako da, da. Ovo mnogo kazuje. Da, apsolutno. I apsolutno imam nadu zato što radim posao koji znam. I radim ga do one mere dokle znam. Tako da verujem da tu postoji pomak. Mi smo prosto kao vrsta nestrpljivi. Tako da očekujemo neke brze promene. Nažalost, ovdje su promene vrlo spore. Mi smo u tranziciji, jel? Koliko već decenija, tako da i ova tema se onako krene, pa se vrati na početak, pa tome slično. Ono kola se 2 napred, 3 nazad. Tako je. Srećom ne zavisi samo od nas. Tako da imam nadu. Valjda će nas neko pametniji i mudriji povući napred.
I da ne Pošto- budemo više najvrelija tačka na planeti Zemlji. Stvarno bi To mi bilo je fino. želja. Mislim, makar da Stvarno bi budemo bilo fino. na proseku. S tim što Da, to ne možda. znači da nećemo biti najpogođeniji, jer pogođenost zavisi Meni od toga deluje da smo koliko se... najpogođeniji, Što vam deluje da ćemo biti najpogođeniji? Pa zato što Što se pogođenost plašite? zavisi od toga koliko ulažete u adaptaciju, a mi ne ulažemo u adaptaciju. Pa i bojim se da smo već pogođeni. Ako čovek pogleda sve što se dešava oko sebe, bojim se da smo Naročito pogođeni. zimi kad počnemo da vidimo vazduh, onda je recimo jedan od načina, odnosno jedna od manifestacija toga što mi radimo. I onda kad dođe naučnik pa kaže da je nedvosmisleno dokazano da je kvalitet vazduha direktan uzročnik ogromnog broja porasta kancera, pa to. pluća. Ne na zdravlje, Ne znam, da. zdravlje generalno. Samo tako moram da mislim vam kažem jednu stvar. Znači, i nove istraživanja pokazuju da indirektno kvalitet vazduha zavisi i od klime, klimatskih uslova. Zato što porast temperature drži stabilniju atmosferu. Stabilnija atmosfera zadržava duže zagađenje, znači, Da. nego što je to bilo prethodno. Tako da, nisu klimatske promene uzrok lošeg kvaliteta, one dodaju, Na problem. znači, tako je, Da. čine ga vidljivim. Samo Mi smo Hvala jedan što od ste uzroka dodali. svakako, da. Nema, ne vredi, ovi iz režije će da odu svi kući. Mislim, možda i preambiciozno misliti da sa 3 čoveka koji očito imaju šta kažu da će sve da stanu sad vremena. Neće. Ali ako smo nekome malo zagolicali svest, savest, šta to beše, ja mislim da smo uspeli. Pa onda ćemo da ponavljamo i ponavljamo i ponavljamo. To nam je posao u krajnjoj liniji i meni i vama. I hvala vam što ste se spustili na moj nivo, jer stvarno mislim da zalud svako znanje, umeće, veština ako ne dođete do nas običnih, jer mi obični držimo u planetu u stanju u kojem je. Nažalost. Hvala vam puno. Hvala vama. Hvala I vama. hvala i vama i vidimo se sutra u 1. Prijetno.